I dobrodošli ljudi u još jedan klip. Danas ćemo da radimo reakciju na Voyaža, na njegovu pesmu pod nazivom Svrati. Kao što možete vidjeti ljudi, izašla je pesma prije jedan dan. Htio sam isto da reagujem na Oči zelene od Henije, nisam čuo iskreno, ali koga jebe brati, boli me kurac. Ne gotim lika generalno. Ako želite da znate moju reakciju za bilo koju njegovu pesmu, hejt, zato što lik mi ide na kurac, mnogo je antipatičan. Period kada se klinci lože na novac, na brate... Štanjake Kenny ovaj. Nebitno, idemo mi na Voyaža da vidimo, znači, mogo bi iskreno i u ovim reakcijama da komentarišem thumbnail, pre nego što mi Kenja neki retard, buraz, da, ja sam no name 670 suba, imam random sam youtuber, normalno. Ajmo da vidimo, thumbnail za ovo Voyaž Svrati nekako, kada bi ga pogledao ovdje, da li je upečatljiv ili ne, pa, ono, mislim, svetle su boje i to, ali, ne znam, iskreno mi se ne sviđa, brate. Da ne pričamo o ovome, ovo je, šta je ovo koji kurac, brate, okej, ajmo da vidimo. Generacija Z. Da vidimo, ajmo, let's go. Ej, Juvelers. Dobro. Šta je bro? Jesu ovo namjerno? Da, ovo su namjerno radili ovako 100%. Izgleda ko da je na... Da vidimo da će bude razlika na 144p. Da vidimo. Isto, brate, bukvalno. Gle to i gle sad ovo. Bukvalno maltene isto. Maltene isto. Evo nek bude 360p, brate. A to je kao, to je cool sada, to je sve, da. Dobro. Glavić. Dobro, brate, težak život. Znaš koja je šansa da bude težak život? Abnormalno velika šansa. Ajde dođi mi to svrati, kad su kasni sati, da ti skinem nakit. U sobi kad smo sami, skini brade manti, jer želim da te pamtim. Gledaj ga, brate. A tako si mi lepa, najlepša na svetu, Bože neka shvati. Da od toliko žena, samo tebi opet želim načas da se vratim. Dobro. Mnogo me podsjeća na neki stil što bi Rasta napravio, brate. Podsjeća me nekako na njegov glas. Klasična pesma, ono, kao i sve ostale, da vidimo dalje. Oko te napravo se lebi mi dubenca, baš tako mi se oma dopala na keca. Još ko mala znala je da dobije što nema, zato danas sve što ima palo je sa neba. U životu dosta nikad nisam vidio takvu, lagano ko zmijaka. A čekaj, ko je ovo drip, brate, ko Shrek? Gle ovo. U životu dosta... Šta je bro, jebote? Voyaž Shreković. Lagano ko zmija kada ljubi me po vratu, njene oči crne meni vrede milijardu. Kakve veze ima kokain sa tim? Lagano ko zmija kada ljubi me po vratu, njene oči crne meni... Njene oči crne. Dobro. U stvari možda je to neka narkomanska fora koju ja ne razumijem jer nisam narkoman. Jebi ga. Šta je ovo? Pistać. Ajde dođi mi to svrati, kad su kasni sati, da ti skinem nakit. U sobi kad smo sami, skini brade manti, jer želim da te pamtim. A tako si mi lepa, najlepša na... Da će nekada naprave pesmu, mislim razumijem, normalno rade ovo isključivo zbog pare da bi bilo pušteno u klubovima, ali me iskreno zanima da li će da izbaci neku pesmu koju ono možeš da pustiš bukvalno da slušaš onako, ne znam, da bude ko prava pesma, brate, a ne samo onako klubsku. Svetu, Bože neka shvati. Gledaj ga Shrek, evo ga, samo što Shrek nema ove pantalone, jebi ga. A bio bi dobar drip da Shrek ima ovakve pantalone, a? A pogledaj ga, brate, sami si vidiš ovo da šeta ovako. Znači lik koji je, ja ne znam koliko on visok, ali dao bi mu 170, 175 u vrh glave i vidiš ga mršav 60 kila i šeta u ovom modelu, to jest u ovom dripu. Kako nekako čudan prizor, brate. Kao da nisi u ovoj dimenziji, kao da si onako napravio ekskurziju do druge dimenzije, onako da vidiš čisto šta se dešava. Želim načas da se vratim. Rekla mi je ljubi me i laži kako ti je stalo. Ali samo da kažem, ne sviđa mi se ovo što... Evo na primjer ovo, perfektno. Ne sviđa mi se što je kao namjerno su stavili da bude ovako loš kvalitet jer to kao ono cool i sve. To mi se iskreno ne sviđa jer, brate, ja volim kad je nešto onako clean, kad izgleda dobro, kad je dobra kamera, kad je sve ono zvuk, kamera, boje, sve, znati sami. Nekako mi je više perfektno onako, znaš. Ovo mi se ne sviđa, ovo mi je baš... Sranje mi je trend ovaj, iskreno. Tako da, pišite mi vi šta mislite o tome. Zovi od hotela, tela. Ovo je dobar kadar, brate. Ovo je baš cool kadar, iskreno. Belo zlato. A baš to mi fali, ostani još malo. Ajde dođi mi to svrati, kad su kasni sati, da ti skinem nakit. U sobi kad smo sami, skini brade manti, jer želim da te pamtim. A tako si mi lepa, najlepša
na svetu. Na primjer, ova sekvenca kadrova, brate, a jeste vidjeli kako sam lingvista? Gde je sve ovako crno-belo, to mi više da je ubacio neku pesmu koju pevao o sebi ili svojoj karijeri, onako, neka biografska pesma, ne znam kako da vam objasnim, onako... Fali, ostani još malo. Evo da ovdje, baš bi bilo dobro uz takvu pesmu, a ne uz neku ovako random. Ovo je bukvalno random pesma koja će da mu daje još više para i to. Jer ovo su sve njegove kao, mislim neću kažem memorije, ali kao scene onako sa njegovih tih svirki i sve to, onako njegova karijera uglavnom i to. Baš bi bilo dobro uz neku takvu pesmu. Skinem nakit, u sobi kad smo sami, skini bade manti, jer želim da te pamtim. A tako si mi lepa, najlepša na svetu, Bože neka shvati. Da od toliko žena, samo tebi opet želim noćas da se vratim. Nući Balkan. Da vidiš sve scene, brate, dobri kadrovi sve, samo da još su napravili da je bolji kvalitet, jer vidi to je kockice mrtve, ko prašina, brate, ko da mi je monitor sjeban. Bolje da je to ostavio za neku pesmu koja je njegova biografska, brate. Volao bi da takvi ljudi, to je takvi muzičari poput njega prave više takve pesme, iskreno. Ja ih lično više volim nego ovo je meni sranje, brate. Ovo mi je ono, bukvalno odeš u klub i onako, šta da ide, evo, neki ide vojaž svrati, onako random i svi kao ono, klinci, brate. Meni je bez veze, ali znam zašto to rade i ono, skroz mi je jasno. Sigurno bi ja to radio da sam na njihovom mjestu, 100%, tako da. To je to, neka, ajde ostavimo ovaj ovdje kadar gdje on svratio. Ništa, šta da kažem, evo kao što možete vidjeti sa desne strane ovdje možemo da vidimo Desingericu, znači ovdje Desingerica pre nego što je postao poznat gleda vojaža i uči od njega. Realno, ova pesma, brate, meh. Znači šta je ovo, brate, došao sam da snimim dve reakcije Goldenita i vojaža, brate, jedna i druga pesma su sranje, brate, nema materijala na što da reagujem. Baš ono, izbačene pesme samo da bi bile izbačene. Ne znam da li se vi slažete sa tim, napišite mi, ne znam šta bi rekao sem toga iskreno. To je bilo to od ove reakcije, bacite subscribe i like da stignemo do 10.000 subscribera, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Poz.